Pozdrav svima u studiju Kurir televizije, pozdravi našim gledaocima iz, evo, ovom prilikom sunčanog Minhena, iako je do pre samo jedan minut bilo veoma oblačno. Nadamo se da će ovo sunce koje se pomalja obasjati i ogrejati naše fudbalere koji od 15 sati na Allianz Areni igraju utakmicu drugog kola grupe C protiv Slovenije. Kao što ste i rekli već u studiju, sa umerenim optimizmom naše reprezentacije dočekuje ovaj meč. Radi se o utakmici koja je veoma bitna za plasman u narednu fazu evropskog prvenstva, za osminu finala. Mislim da se i ono što se videlo juče i čulo na konferenciji za medije, gde su bili selektor Dragan Stojković i fudbaler Aleksandar Mitrović, svodi na to da moramo da iskoristimo sve naše prednosti i da dobijemo tu utakmicu, makar sa jednim golom razlike, jako bitno, kao što sam rekao, za eventualni plasman u osminu finala. Slovenija je, i to treba da ponovimo, jedna kompaktna, čvrsta ekipa, to su pokazali i utakmici protiv Danske. Svakako glavne zvezde tima su golman Jan Oblak i napadač Benjamin Šeško. Igraju veoma čvrsto na sredini terena, često dugim loptama upošljavaju svoje brze napadače, ali kao što sam rekao, mislim da Srbija ima rešenja za takvu situaciju. Ono što treba očekivati jeste da Dušan Tadić bude starter u timu, takođe umesto povređenog Kostića očekuje se Mladenovića, moguće je i još jedna izmena u našem sastavu. Naša ekipa će imati verovatno najveću podršku u poslednjih nekoliko godina ili decenije kada su u pitanju utakmice van Srbije. Očekuje se preko 30.000 naših navijača. Okupljanje je već krenulo u centru Minhena na Marijan placu i naši gledaoci kao i posetioci sajta Kurira će u toku dana imati priliku da vide ekskluzivne snimke sa tih okupljanja naših navijača. Da, očekujemo i od vas dobre snimke, kao i uvek, kao što je to bilo na prethodne utakmice kada su naši navijači u pitanju. Samo verujemo da neće biti incidenata i da će sve proteći u najboljem redu. Da li ima slovenačkih navijača već sada u Minhenu? Pa, takođe i Slovenci su u velikom broju stigli u Minhen. Njima je to veoma blizu, praktično kolima mogu lako da dođu za nekoliko sati. Do sada nije bilo incidenata i ne očekuje se da bude nekih većih incidenata. To se videlo i juče kada su se slovenački naši navijači susretali na nekim mestima u gradu. Uglavnom, naravno, postoje neka navijačka, tako da kažem, peckanje i prozivke, ali bez bilo kakvih ružnih reči, prozivki, nekih težih prozivki ili tako nešto. Tako da očekujem da i danas sve bude u istom tonu, da se pije pivo, da se piju sokovi, da se potom ispred stadiona svako uputi na svoju stranu i podrži svoj nacionalni tim onako kako treba.